Sven Samsavljević, ovo je dobro, prvi put pratimo jedan meč vaš, ovo je dobro, ova liga je kao stvorena za ove mlađe da stiču iskustvo i da igraju. Čestitke, pobedili ste ubedljivo, ali više od toga važno je da dolaze nova deca. To je najbitnije, imamo znači tu novu generaciju 99. sa par iskusnih igrača, da kažem ih petorica starih, 22-23 godine, tako da trenutno završili smo polu sezonu na drugom mestu. Možda mogu kažem slobodno i nesrećno, inače smo vodili 2-0, izgubili smo 3-2, ali ono što je najbitnije, dobijamo ovu decu, znači krenuo je taj ciklus što smo mi napravili od 5 godina, znači tri oni su prošle, polako dolaziti novi klinci, oni su svi prvi raz iz srednje škole, tako da će to biti jedna ozbiljna ekipa za godinu dana. Što je važno, oni su odigrali već deo utakmice, ovi stari, neki se nisu ni skidali, neki nisu ni ulazili. Pa da, u principu, u prvoj postavi su nam uvek dva mlađe igrača, da kažem, tih pionira, imamo jednog srednjoškolca što je četiri kraja srednje škole, ostalo su tri starije iskusne igrača, libero nam je isto, da kažem, iskusno 22 godine. To je politika kluba ove godine, znači nemamo, mislim da ćemo da se vratimo u drugu ligu, ali ne treba ni žuriti toliko dok su ovi momci ne stasaju, da ne bi, da bi bio neka ozbiljna ekipa. Dobro, to je za jedno dve godine. Za jedno dve godine. Prvenstvo završeno, prvi deo. Da, prvi deo završeno, imamo bod manje od prvo posljednog Knjažnica, tako da od sledećeg nedelja počinje već pionirsko, krećemo ovi momci, nadamo se da će prvi put da pređemo, uđemo u 16 najboljih u Srbiji.